Lubojići, sve pohvala, ja znam, ja bio kuće. Ako je moguće, rekao da seda sada ovde? Ljudi! Jao, Jelena. Ljubomorna na maju. Ivana! Ajde tebe ću da podigne prvo. Dobro večer, Ivana. Ja stvarno nemam komentar na ovo. Ne znam šta da kažem na ovo, nemam. Mislim, meni je... Ti praviš glupa ili ti ništa ne vidiš? Ne pravi. Ja znam da nisi glupa. Pa ne znam šta bi rekao, ja sam slušala ovaj početak, sve je okej, ono što mi on rekao. Sad Maja se tu zajebava, ja mislim, ne znam. A ovo ostalo... Dobro, Maja baš nađe s kim će da se zezne. Pa dobro, pa pa... Riba, ne valja Logučanik. Tako mi ovo izgleda. Ne valja Logučanik. Ali ne vidim razlog sad da se njoj nešto ovdje ne sviđa. Ne, ne, ne. Ništa se nije desilo. Da, ja sam očekivala gore kad je počeo klip, tako da je ovo sviđa. Dobro, polako, polako. Ja sam gledala tvoje. Pa najbolje da će, pa ne ljubi se Maja sa svakim. Maja, Ivana, ovo je klasično muvanje. Ma, to je prepucavanje neko. Milanče, Ivana kad vide da neka ujebana vrha, to nije bila. Da, da. A mogu ja? Može, Majo. Modernik je sva. Majo, sviđa ti se njegova energija. E, pa ne, vidi se ovdje... Cijelo sve zna da ti voliš tu energiju. Da, da, da. Muškarce kad ustano da to pršti. Ljudi! Ja sam se... Ivane! Ja sam rekla Bilalu, ja njega stvarno gotim, dečko je ozbiljan potencijal za reality. I rekla sam da ima tu zanimljivu energiju i harizmu. Ovdje se stvarno vidi da se mi šalimo s prvom, onda sam ja rekla, ovako sam ga pipnula za obračić i rekla sam, pa ti si pod crno, ja ti se sviđam, baš onako još u nekom šaljivom smeru. To je bilo dok je još kokošinjac bio aktivan, tako da ovaj... Sigurala si u ovom klipu da on prizna da se može ne tebe. Ali to je šalila bi za jednom, 10 puta si insistirala da on kaže... A ne zašto? Zato... Majo! A hoće ti kažem zašto? Meteo pa sad će na Miljenu Kulić... Ja mogu da ti... Ne, nije, hoću da kažem zašto. Čekajte, ljudi! Jedno večer ja sam legla da spavam i ovaj... Čekajte! E, kad ću već tako pričaš, ja ću onda pričati. Ajde, pa reći šta? Nemoj zajebavati. Dobro, ništa. Samo ti Majo meni reći. I došao Viki, ali nije to ništa ružno, šta? Pa nije ništa ružno, ja znam kako ćeš ti to ispričati. I kažu, ovo sam morao da uradim. Poljubio je to sam, ja gledam da rekao, ovo sam morao. Da, ali zato što hodam da perijem zube i ona me prvo zvala. I zato sam došao. Nije, bilo je... Ili si maknula, zato sam došao. Maknula sam, maknula sam. Ali pa i nisam čak mi oprao zube, smrdio sam na zube. A nije, ali pa ću ti kažu, ja volim da se družim s njim, mislim da je dobar momak. Dobro, ovo je već bilo u fazi kad je bio aktivan ovaj kokošinjac, da. Tako da, jesmo se, mislim, ne vidim ništa lošo u tome, tad sam bila u relaciji, ono, kako mislim da je inteligentan, stvarno negadam ga tim očima u nekom tom smeru. Jako tiše ljudi! Jako i mnogi učitelji... Ti sad oni vi ne reagujete na ovo ljudi, jer vi ne znate da ste ljudi. Tiše za drugari! Treba da se ugledaju malo da... Eto, rekla sam mu, znaš što sam mu rekla? Da mislim da treba da nađe na stranu ovo što se ja šalim vezano za mene. Ja volim to da eto, čisto da napravim nešto kad mi je dosadno, ali ne računam sad ovu priču. Tako da, ovo što se mene tiče, eto, treba malo da ili da nađe jednu devojku, neku malo da se uozbilji, jer ovo mi nešto sve travala, znaš. Pa, Miki mu je rekao, ne možeš ti biti ovdje glavni frajer dok kupiš sporedne ribe. Pa, dobro, neću ja to da izgovorim, ali nevezano sad onako, baš drugarski komentarišam. Tako da, što se mene tiče, to je to. Ovo je stvarno bila sprdnja, šaljivo nešto, eto, čisto da se malo zezamo i to. Mićo! Iz Zorice se javila, nisam i do Zorice. Ovdje imamo sprdnju na tuđe veze. Ja samo sada pitam. Mićo, ono, ovdje insistira da on kaže... Šta bi Maja uradila da je njen dečko ovo radio s nekom djevojkom? Maja mu glavu otkrila. Oje, tu su ti nerezumni... Mićo, ne traje priče između Bilala i Maje jedan dan. Traje mnogo duže. Onda druga stvar. Nije mi jasna Ivana. A ne može se to tako gledat zato što smo Marko i Astros drugačiji tip osoba. Okej, ništa, imate pravo na to. Pa zato i misle ljudi da između tebe i Maje grmi. Nešto ima, da. Nije, to je bila samo drugarska šala. Okej, da. Ovdje ponašanje Ivane je krajnije... No, Ivano Mićo ne zanima. Ona je sama sebe. Milan, ona je njegova djevojka. Ona je njegova, on, ba znači, to govori o njemu, ne o njoj, znači, ovo je njegov izbor. Nemo šta ako ponižaš, sad ponižaš njegovu djevojku, njega dižeš. Ovdje nije ništa, ni ponizma, niti je ništa bilo. Ona je njegova zvanična djevojka. Pa ovo pišem odmah da lažete ljudima. Ona treba da kaže šta misli. Ona je rekla, ti znaš da mene ne zanima ni ničija djevojka, ni žena, ni ti bilo šta. Svaki izbor svakog muškarca je izbor svakog muškarca je njegov izbor. Ovo je ogledalo njegovo, ona. To je zvanična djevojka. A ne kao ko jebe nju. Ne možemo, znači, to govori o njima, izbor svakog govori o njima. Maja je rekla ovako fino, malo prije jednu rečenicu.
njemu. Ja odlično biram Jožicu, znam kakav je moj izbor. Kao što sam mislim, tako je bilo. Naravno, Maja voli energiju. Oformu, tako je, ne, to ona rekla, ovaj, u cijelosti o svom izboru. Ma imala dobre i loše izbore kao svi. Ne možeš ti birat s kim ćeš biti, to samo dođe od sebe. Može neko izgledat ko boginja, može neko izgledat i nina šta. Nisam ja to rekao, to je rekla Maja, ne ja. Dobro, evo ja onda Maja to odgovara. Druga stvar, je li ovo tvoja djevojka? To. Jes. Da. Šta kažeš? Ma, mene to ne interesuje. Ona je njemu top i ja sve to. Kaže da ali mu uopšte nije privlačno. Ivanu ponižavam sa strane kao ko je ona. To je ajde, i kao, čekaj, Mićo, kao iskusan da. I čovek i reality učesnik. Šta ti više je bila od Pepe za Marija? Bila. Da. Čekajte! Kada? Milane. Miljane, Ivane. Okej. Okay. Sad ćemo pratiti. Ja ću samo zavoliti produkciju da mi kaže svaki put da li Miljane ili Ivan vode glavnu reč. Milane, u suštini kad neko, kad dvoje ljudi provode određeno vremena, oni imaju neku izme sebe energiju koja pozdari to. Da li je odlepio bilo? Ali ovo nije prijateljsko, ovo je jedna energija nadmetena. Ko će kome da dokaže da mu nije stalo njega, druži se stalno. Ako nije stalo ti se... Maja njemu traži ono što vidi to je da kaže. Maja ubeđa da si odlepio za. Ponovit ću, znači. On kaže, na osnovu čega ti, to, šta si rekao da, na klipu? I ona da. Kaže, energija i harizma. I da, meni se sviđa njena energija i harizma, ali to nije razlog da ja odlijepim za neko. Ajde, čujemo Dragića. Dragiću. Dobro. I Zorica ima Ivan. Pokaže se sve vrijeme. Kao prvo, ne mogu da vjerujem da Ivan im komentar je na ovo okej, okay, da nema šta da kaže, jer po mojom mišljenju oni flirtuju. Možda Maja ne sa njim, ali on sa njom sigurno. Tako da on tebe ovdje Maja ne poštuje. Maja se igra. Da, on ovdje tebe ne poštuje. Ja, a, bilo. Ne. Ja ne. Ne. I po mojom mišljenju napravili ste momka frajerom koji nije frajer. Zašto nije? Ovo je kao kad dođe... Taj bilo... Kao... Da ustajem da nešto kaže. Dakle, ovo misle svi. Jer a sve kao mišljenju, kao prvo, po mojom mišljenju nije lijep momak. Da, jedno drugo, nema mnogo šta da ponudi. Čekajte, ljudi. Je jako dosadna. Kao treće, znate kako, kad uđete u prodavnicu, imate, samo sekunde, vidite, do sada si, imate jaja A klase, B klase i C klase. Čekajte! On koristi trenutno C klasu, dobar frajer, znači ide na A klasu, a po mojom mišljenju, on ne može koja nikad imati jaja, a, lijepu, normalnu, kulturnu i kvalitetnu djevojku. To je moje mišljenje. Zato si ti bio s Aleksandrom. Samo sve, ona je lijepa djevojka, normalna i kulturna i fina, pogotovo normalna, nije. Dok je bila sa mnom. Nije imala nikakvih piksela. Ne, nego si bio s njom zato što je najlakša. Da, to se ovdje pokazalo, to najviše to, ja imala neki avantura. Ti imaš fake veze. To je tvoje mišljenje. Ja znam što se tebi ne sviđa. Ne sviđa se to kad si prolazio pored mene sa mnom i ne znam s kojom još djevojkom. Ja se nešto smijem zato što sam apsolutno smiješan, frajer, ja to sad kažem. I ti ko šta je smiješno, smiješno to što si ljubomora na mene. Lijep nisam, ljepši se od mene 20 puta, ali buraz. Lijepu, normalnu i kulturu, djevojku, ti možeš da obriš. Evo, kad me sporedi s njim, jesam. Jedino lokauto, čak i tako, jer izgledaš nejako i smiješno. Ti si po mojom mišljenju smiješan ovo. Samo pojavom, tako si mi nekako odvratio. Pa jesam smiješan, i pojavom jesam smiješan. Tako da nemoj se stripoći da si frajer, a tebi ovo ne treba. Vjerujem mi da prekine na vrijeme bolje ti je. Ajde, molite, daj definiciju ovog Pipa. Bilal je tu pametan, da on kad bi priznao Maji, on ne zna na čemu je s Majom. Da je priznao Maji, odmah je ugasio kod ovih njegovih metli. I dok on ne bude bio svih, jel i on pita nju, a šta ti misliš? A ova šta, reci ti. Onda je rekao, da, sviđaš mi se ovo, ono, da, bio bi s tobom, jeste, odlepio sam. U startu je ispušio kod ovih njegovih devojaka. A ja bih krenula dublje da si igra. Tako je. Znači, oboje, znaš, ispipavaju teren. A on je pametan. Jel on nije siguran, Kristijane? Svaka devojaka voli ovu energiju. Kristijane, on nije siguran. Ovo je mikročorba. On nije siguran da li... On nije siguran da li ima profil kod Maje, da li se Maja zeza ili ne. I onda da ne bi usro kod ovih drugih devojaka, on isto na pola je tu. Ali to je sasvim okej. Evo, dobro. Evo, samo da nastavim ovo što je Miki rekao i Kristijan. Čekaj, Miki. Apsolutno se slažem, to sam ja nešto hteo kažem. S tim što ja mislim da je Bilal, zbog toga što mu danima svi ovo govorimo da su ove, nažalost, devojke s kojima je bio i s kojima bitiš metle. Ove metle, kako je rekao sad Miki. Nisam ja to rekao. Rekao si sad metle. To sam testo drugo premutovo. Da, i sada je hteo sebi da dokaže ili je svestan da baš ne može da ode na ove avione, vi ih nazivate. Ivane, izvine. Ček, stan, a nije poenta da mi upadaš, možeš da mi odgovoriš. Ali nije poenta. Nije poenta. I Bilal, zbog toga te male sujete koje radi, samo je došao do Maje. Da li, Bilale?
dan. Nema razloga za sujetu. Do Maje je došao samo malo da porazgovara. Dalje ne bi smeo. Maj ne bi smeo da priđe na taj način. Zato sam ja juče rekao da mu je maksimuma bila Ana Spasojević. Doduše pod dejstvom alkohola, jer ne verujem da bi mu Ana sada dozvolila da je onako hvata kao što je hvata u diskoteci. Što se Maje tiče, ne bih počinjem iz dana u dan da menjam mišljenje i da sam potpuno siguran uskoro ću biti da Maji definitivno fali ona energija o kojoj vi pričate, koju ja nisam baš gledao svojim očima osim na televiziji, da Maji to fali i da u Bilalu prepoznaje tu energiju, samo je Maja sebi ovde postavila za sada standarde kojih ne verujem da će moći dugo da izdrži i da ih se drži. Već je Maja spasti na nešto drugo i slažem se sa Kristijanom da neće biti sa Markom. Ta energija njoj ne odgovara, apsolutno. Odgovara ovo, mešavina ova dva čoveka, Maji bi bio idealan u slučaju da ne dođe neko s polja. Rečali kratko, jes. To možete da zaboravite više tu priču s polja. Zvolite, izvoli. Ovako, energija... Mogu samo Ivanu odgovoriti sekundu. Možete ima. Jer ovaj... Nije se ovo desilo ni danas, ni juče. Ovo se desilo prije par dana. I dešavalo se više dana. Naravno. I onda nemam ja šta kome dokazivati ništa. A ovo je samo naše druženje i svakodnevnica. Ovako, ovaj dečko ne možemo osporiti da nije inteligentan. Da nije namazan. Da se istakao u ovoj masi ovde, pogotovo i sve ciljno radio. Jer uopšte nisi naivan, a dobar si. I za ovu priču, kao što reče Maja, super, top. Međutim, ovo je njegov sledeći korak po meni, pošto ne bi nazvala ove devojke tako kao što je rekao Miki, ali to je, on sada ide napred, šta? Njemu treba za ovu celu priču lagano trofej. A njemu je Maja trofej. A druga stvar, vidim da ovde, sve više i više navijača ima, mene boli uvod s kim će Marko da bude, i da li će Milica ili Persa ili ne znam koja Dobrila da bude sa njim, meni potpuno svejedno, to me ne zanima, ali vidim da je sve više navijača ovde, pridružuju se ovde ovoj finoj grupici, da Marko bude sa Majom. Ljudi, ovaj dečko ćuti, ovaj koristi moj međuprostor, jer naravno, ako neko ne uđe, Maja bi za njega bila trofej u odnosu na sve ove ribice koje ti muvaš. Jel ti imaš ovde kefalo? Njemu drugu kaže da je Maja njemu trofej. Tako je. Koji drugu? Menadžer. Pa ne bito, ja mislim da je trofej. On ide ka tom cilju, jer je vrlo inteligentan. Tako da, a Maja je namazana, tako da nemoj se igrati. Jer ja ovdje vidim kao igre. Ma ne boji se, on je, pa ja kažem, namazan. Zato njoj je zanimljiv, Maja ne voli ko se nije plaši. Tako je. I Maja je dozvolila da dečko proba, da se igra, a da mu se ne sviđa, Maja, sviđa ti se i tekako. Pa ja ne znam zašto neće kažem. Ne znam. Rekao sam što mi se sviđa. Nema to veze što imaš se sviđa. Mani mi karizme i neke energije. Pa ne mogu reći da mi se sviđa da bi bio s njom kad sad ne bi. To ne bi sviđa. To si u pravu, to poštujem. A sad ne bi. A sad neće. A ovo je bilo pre par dana. Pa dobro, pa šta? Pa ništa. Energija. Imamo se svima ovdje poklapaju energije. Energija mi se sviđa. Imam energiju i s više ljudi. Ne razumem. Energoprojekt, šta? A što se tiče trofeja? Ivanina energija ti se sviđa isto. Sviđa. Pa sviđa mi se od više cura energija. Ivanu voli. A Ivanu obožava. Ivana se bilao. Vi ste stanovi tu, jel? Kako? Molim! Ja mislim da ne bi. Pošli Igora Majinima Marka! Ako je bilo sa čorbom, može i sa... Nema šans. Alo, energija čorbi je bila kontra u svemu. U svemu kontra, kada? Ne. Čorba je zemljače neko ko je ispravo inteligentan, provokator čorba, neko zemljače ko je... Ovo je nije, ovo je nije. Stari iskusnemo te zove koji je. Če pođe čorbi. Čorba kada se da se izdruži. Na kraju časa zove su vam biti. Ma jedi govna. Pođe su, od zona pođe... Uroše! Sada i peci i... Uroše! Možda hoću da probujem. Možemo te zavati ljudi. Znao ti za ova dešavanja svakodnevno. Čekajte! Pa ja sam bio... Ja mislim da on ne može, ma ide priđa, ali i pokušava i to mi se sviđa. Može da... I kad bi bila neka veza, to bi izgledalo... To bi bio samo stejk. On je dečko drugačije, on je u drugom fazonu. On je simpatičan. Samo da ne zaboravite da Maja ima 25 godina. On je tim zvezda po meni.
Oni prave od nje da je baba. Ovo je priča, ona Nita, ona je rano došla ovde. Justin Bieber treba neku, eto, onako, ja bi Milicu dao za zabavljenje. Nikako Maja od njega ne znači. E, pa opet dolazimo na ono što sam juče rekao, tri kategorije. Maja, pa onda kod... Ajde čujemo Uroša Ćertića. Opet. Uroše, pa dobro imaš, kažeš komentar. Pa ako ćemo da klasifikujemo muškarce po jajima, ja definitivno mislim da je on prva klasa. Ne zato što sam se ogrešio od njega. Dečko ima, rekao sam mu još u slučaju prethodnom, da mu ta priča ne treba. Ima mnogo toga da kaže, izlaganja su mu odlična. Dečko je lep, visok, umereno jede, ne ždere ovde, nije se ugojio ni gram, a ne trenira ni sekundu jednu. Tako da njega klasifikujem kao prvu klasu jaja, sebe kao Prokvalo Kaskadera, kao Fabreževo jaje. Čorba ima samo jedno jaje. Znam za to. Nebitno. A, nisam znao. Jeste. Ali nema to veze. I napravi čerku i o sina i još dere kao... Možda ima samo tis. Nastavi, Roše. Ja dok nisam, eto, propao pre dve godine, smatrao sam za sebe da sam Fabreževo jaje. Sad, evo, ovde isto podjednako zarađujem u realitiju. Pričao sam, jedan sam od retkih da sam popričao sa Majom malo i njegov jedini je problem, koliko sam ja shvatio, da je on zelen. Kao jabuka zelena. Zelen, to je mladi, mladi neiskusan i nema te ožiljke, životne iskustvo da bi bio sa tobom. I godine. Uroše. A da je lep, lep je, da je visok, visok je. On je su... Da ne ždere, ne ždere. Sad ću ja da kažem. Da, ima izlaganja, ima... Ja jedinu tu relaciju u tom muško-ženskom odnosu imam sa Markom. A, on jeste prva klasa. A za ove tvoje prethodne izbore je, boga mi, kao ja, Fabreževo jaje, ja mislim. Kako misliš? Zato što su neizživljeni i nisu verni. Verni. Da. Verni muškarci. Kako sad kažeš da je on prva klasa, a slušao sam te s Matorom kad pričaš da je on glup i neobrazovan? Nikad u životu za njega to nisam. Matora! Samo Bilalu. Bilal je definitivno prva klasa, a za, ne znam, jednog što nosi buzdovan je bukvalno Fabreže, a nebitno to. Da ponovim od malo pre, ona je bila s kim je htela, kad je htela i kad god se zaljubljivala. Tako da nije K od kurve, nego devojka ide srcem, a ne mozgom. A on je za nju zelen, po tvojim rečima. To je sama reka zelena jabuka. Zato što je... Mlad, neiskusan u nekim stvarima. Moj je super momak i sve, ali on... I nije mangup, nije bitanga. Dobro, to je moj mišljenje. Ja njega gledam kao, već sam objasnila, on je super momak i sve to stoje, ali ja ga stvarno ne gledam u tom ljubavnom odnosu. Znači, mi smo se našalili... A što ti je bilo stalo da ti on kaže da je odlepio za to? Pa tako mi nekako... I posle si kao drugi, pazi kao ovako kao... Ne, pa jeste, pa eto mislim, ali ovaj... Pa mislim, ne, rekao sam, ali mi je bilo slatko onako to u nekom šaljivom kontekstu da kažem. Nije to ništa lošo, on je dobar momak. Mlad je, sve to stoji, ali u tom ljubavnom smislu ja stvarno ne gledam nikoga. Tamo da čujemo i Marka. Marko, dobroveče i tebi. Dobroveče. Hajde čujemo, naravno da ti treba prokomentariš ovaj klip. Maja je sad s tobom. Treći, najbitnije za ženu je da je nasmeješ, pošto ti rekao nikakav frajer. Frajer koji zna da nasmeje ženu, može da osvoji svaku. Je se nasmeje, kad kažem koliko. I da nasmeje, a Bilal to ume. Svi će promeniti priču. Pa dobro. Marka, čujemo Marka! Odmah ću da kažem ovo što ste pomenuli, zašto Maja to traži od njega da on kaže to. Jer Maji itekako imponuje da je sad, ja mislim svaki muškarac da joj priđe da joj kaže da to Maji bi itekako imponovalo, kao što je to kad smo mi ćaskali tako dok smo bili u izolaciju, tako itekako. Tebi sviđa Makise, tebi slatke Makise, tako to. I njoj to imponuje 100 puta, 1000 puta da joj ti kažeš u toku dana. Svaki dan. Slatka si, lijepa si, izazovno. Ja to volim. Ona samo raste tu. Da. I tako da ona to traži. Tako da ona to traži. A ona samo puca. Da, ali iznutra raste. Tako da njoj to itekako prija. Tebi ne smeta ovaj odnos Bilala i Maje.
Pa iskreno, ja tu ne vidim ništa s Majine strane. Možda neki iskusniji ljudi, znači iskusniji igrači, igrači, učesnici, vide nešto drugo, ali ja stvarno tu ne vidim ništa. Tebe djevojka koja će odgovara, koju voli druži drugi priča i kaže njima interesantno. Ja to, pa ja volim ženi djevo majtoru pičku što šta. Ja ne vemam, ja sam... Ali to je on radi... Se njemu sviđa ovako, nema tu nikakve emocije. Ja ne strane, apsolutno ne vidim ništa. I ti Maja ima emociju prema Marku. On je sad imao... On je... Onda su se lažno... Naravno, pa naravno. Svaka koja nije upala nakon... Majo, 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 Kako nemaš komentara? Ajde bre, pa kako... Kako si sramota sa 20 godina kažeš da nemam komentar? Ko voli Bilala nego... To kao kada rekli da ste impotenti u 20 godina. Da čujem tebe. Pa šta očekuješ? Mislim, zna se kakav je on i da flertuje sa svakom. To je sasvim normalno za njega. I misliš da bi on bio s Majom? Da. Da ima prolaz? Da, bio bi 100%. Bio bi, naravno da bi... A kako se čini s Majine strane? Pa ne verujem, ne verujem da bi Maja bila s njim. S obzirom kakve je imala momke, ne verujem da bi bila s njim. Pa dobro. Dobro, stvarno, Janjić je lepši od Bilala. Bi! On je super, od njega stvarno... Ne treba... Ne, ovde ne treba, nije. Ne, ja nisam rekla da je on ružan. Ovo je neka neka. Ne, ja nisam rekla da je on ružan. Super, ali ja ga stvarno ljubim. Šta sad oni pravi po tu mušku lepotu, da bude idealno ko Ken? Onako čačka. Pa on je stvarno lepo, ima lepi ljubi. Ja sam videla kad si ga tražila više puta, zato što ima nešto što... Jeste, stvarno to Da sam ja Daša, pošto čujem ja sve šta ti njemu govoriš i šta pućeš i sve. Priča između Bakše i Bilala nije stala nikad, to da znate. I ona se neće smiriti dok ga ne vrati, jer ona se stvarno zaljubila njega. Da li si ljubomora na Maju? Ne. Pa kako? Kako ne. To mogu? Pa kako, nisam. Moguće. Mislim, a ljubomora si ne Ivana? Ne bi mi prijelo kada bi bili zajedno da tako flertuje i to što je sasvim normalno. A, da ste u vezi? A, da, pa mislim... Da ste zajedno? Da. Sad mislim, ja normalno je da svakoj devojci... Tiše! Meni je čudno što je Ivana ovaj... O, Ivana to ne zanima. Pa ne, ali Ivana čudno mi je što... Ona voli tako to. Sandra, mani se ti Ivana, ti priča o tvojim emocijama. Ti priča o vašoj vezi, pošto si da, ti sam... Da, naravno bi mi smetalo. Tiše! Što je sasvim normalno, naravno Bilala da bi mi smetalo. Bilala će biti prvi učesnik zadruge koji je u paralelnoj vezi. A ne misli sad u braku, pa kao, ne. On će imati dvije cure na dva različita mesta u zadruze, možda i tri. A on je spreman na to, samo da znaš. Jedno u papu, jedno u spavaću i sve. Bilal je došao spremi nekako. Jedno u hotelu. Kako saznaje ko je, šta je Bilal? Sve više simpatija ima, tako da samo lagano. Jer misliš da možeš da se takmičiš sa Majom? Može na 100 metara. Bio bi s njom i to je to. Aha. Ona sa njim ne verujem da bi bila. Majo. Nijedna nesma kaže da bi se takmičila s Majom, čovjek. Da bi se ti takmičila. Čekaj, što ima da takmičim? Ja, što ima da se takmičim ja sa njom? Ne kapiram. Ne kapiram. Ako se neko sviđa, kakve ima veze, ko je s druge strane? Moje mišljenje je da ona ne bi bila sa njim. Ošto je sada da je glavna priča Maje Marko. Zujme, pa to je vama. Jezno, daj ne. Pa u mrak, šta se Mičo, Maja! Nova, i njeni momci. Pušta se mi pohvalio. Što se nija? A nije. Pa šta je različno što radim sa njim što nisi radila sa... Dobro, s ovim se mazim. Jeli se nija Maja i njeni momci? Znači, večera si on jel? Ne, ne, zato što su oni svi zagrani za Maja. Stani polako. Šta je njeno Marko Marković? Šta je njeno Marko Marković? Simpatija. Znači, Maja i njeni simpatija, šta? Imaš tamo čaša. Simpatija. Moje simpatije. Jel ti on simpatija? Ali u onom tamo aparatu. Danas se borimo za Marke, Maj pogoni. Pa Marko je se sviđao. Mićo. I sa njime u tom odnosu još nisu u vezi, jel tako? Čekaju prvo da vidi da li odgovaraju seksu jedno drugo. Bilao se sviđa Maja, još nisu u vezi, čekaj, ja se odnos Ivanu. Tako je. Šta je? Mićo, Ivana je tu samo da se stvori od matori. Nemoj ponižavati zvanšnje djevo, ovo je zvanšnje djevo, kjer bi gospodina Bilao. Ja mislim da su Ivana i Bilao dogovorili da on skloni matoru od Ivana i da je to... Jednostavno ja ne vidim
da oni imaju svrhu da kažu da su dalje vezi. Da, pravi uštipke, prva liga. Dobro, Jovana, mogli da prekneš Bilala? Kad je slova na matoru? Neće, zato što je Ivana Teksa zagrizla, videla da je on bitan. A za Bilala, a on? Praviti uštipke. A tad nije, pa Bilala je bio bitni tad tek sada. Pa dok? Pa kako ja znam tako da... Idemo na reklame, to je sad najbitnije. E, to ću pravi.